Dobro, imali smo prvo poluvreme u kome smo imali ovako reprezentaciju od dva doktora, doktora Draškovića i doktora Stojiljkovića, koji su pričali o svakog iz svog ugla, o problemima koje muče naše ljude, mahom vezani za vaskularne probleme, odnosno ovaj drugi, malo slađi problemi, ovaj estetski, pa smo tu malo pričali svemu tome, jednako važni jedan i drugi, jedan što kaže leči psihu, odnosno dušu, a drugi leči ono što je bolest kao bolest, koja ne bira ni vreme, ni mesto, ni uzrast i tako dalje. Ali, kažem, to je bilo u tom našem prvom poluvremenu, a sada lečimo takođe na neki način dušu. Tako je. Se može tako reći? Može. Jovana Ristić, portal Libris, ali ne samo to. Sad ćemo pričati o nečemu što se tiče ne samo izdavaštva ove kuće sa kojom mi zaista imamo odlične odnose, nego imamo i nešto drugo. A to što ja rekoh u tom svom uvodnom izlaganju, lečimo dušu, odnosno učimo decu, ali i neke druge, kako da se na pravi način posvete knjizi, odnosno kako da i oni sami možda jednog dana napišu. Tako je. Pa eto, ja sam, kažem, danas u dve uloge i ispred Porta Librisa koji izdaje neke lepe, kvalitetne knjige u kojima se uživa. Još samo kod toga, javite se ukoliko želite da postanete vlasnik ili vlasnica jedne od ovih knjiga. Uvek pokloni su tu, je li tako? Tako je, pa još traje ona letnja sezona, neki su još na odmorima tamo da mogu malo da čitaju. Pa da. A pomenuli smo i da postoje oni koji vole da pišu, pa sam ja u tom kontekstu kao pisac i kao neko ko radi u izdavaštvu svakodnevno sa pisima i knjigama pozvana da nekim mladim ljudima, osnovcima i srednjoškolcima ispričam i da im otkrijem neke tajne kako nastaju knjige i to se sve dešava u okviru jednog, da kažem, umetničko-edukativnog centra. Studio centar je u pitanju koji već ima onako vrlo proslavljene mlade glumce i predstave, pored toga i neke druge umetničke edukacije, a tome je sad pridruženo i kreativno pisanje. I evo, ja sam donela i taj jedan flyer. Evo sam, pokazat ćemo ga, samo da vidim da li to možemo da vidimo. Nemamo problema da to malo približimo, evo, vama, da vidite kako to izgleda. To je flyerčić, je li tako? Jeste, koji onako objašnjava šta podrazumeva ovaj studio kreativnog pisanja. Nazvali smo ga Pisac u meni zbog svih onih osnovaca i srednjoškolaca koji osjećaju da imaju onako u sebi pisa koji treba negde da se dalje razvija i da nauči kako taj proces pisanja izgleda. I evo, bukvalno od danas započinjemo novu sezonu radionice kreativnog pisanja Pisac u meni, ali ove godine malo drugačije u saradnji sa glumcima iz studija Centar, gde želimo u stvari da povežemo mlade pisce i mlade glumce, da oni negde onako sarađuju, rade zajedno, budu jedni drugima kritičari, daju sugestije i da u tom zajedničkom procesu nešto interesantno nastane. A posebno mi je drago što je u programu glumačkog ansambla da se pripremi predstava bazirana na Andrićevim Znacima pored puta i jedna mladalačka priča vezana za knjigu Jasminke Petrović Škola. Tako da će mladi pisci po prvi put da pokušaju da naprave dramatizaciju na osnovu postojećih tekstova književnih i da onda to ponude glumcima koji će možda nešto da negoduju, da im se nešto ne dopada, da im nešto bude teško, ali očekujemo da u toj sinergiji, da u tom zajedničkom radu pisaca i glumaca dobijemo neki onako interesantan proizvod, a pre svega da omogućimo njima neko kvalitetno vreme gde nešto uče, razvijaju svoj duh, a istovremeno mislim da oni kroz to zavole i da čitaju i da idu na predstave, prosto da imaju jedan onako sadržajniji život. Ovo je na zadatu temu. Da li će možda biti mogućnosti da neko autentično, nešto autorski, nešto svoje napiše, pa da ponudi glumcima, da oni pogledaju kako bi to možda moglo da se dramatizuje ili da se već izdramatizovano dobije, pa da se to nešto proba na licu mesta. Ja bih strašno to, recimo, voleo. To bi za mene bio veliki izazov da vidim neke glumce ispred sebe, da onda, da dobijem neko vreme za to, da napišem nešto, makar kratko, makar nekoliko replika. Dijalog. Ja ću to da napravim jednu paralelu. U svoje vreme, baveći se kompozitorskim radom, prva pesma koju su mi snimili sa velikim orkestrom u aranžmanu proslavljenog tadašnjeg aranžera i kompozitora, muzičara, gospodina Zvonimira Skerla sa velikim G, kada sam prvi put slušao svoju kompoziciju u takvom izvođenju, ja ne mogu da opišem kako je to na mene delovalo, koliko sam bio srećan i ponosan pre svega.
koliko je to sve meni značilo i koliko mi je to sve vanzemaljski zvučalo. Verovatno bi se slično dogodilo u ovom smislu. Jeste, mi smo već imali neke slične eksperimente. Da kažem, na kraju prošle sezone drugog polugodišta su u PISI pisali neke, da kažem, interesantne dijaloge. Šta se recimo dešava u gradskom prevozu dok se ide u školu? I onda su to glumci izvodili i bilo jako interesantno, duhovito. Čak su neki mediji to zabeležili, onako baš je bilo lepo. Što mi žao što ne možemo da pustimo, ali pustit ćemo sljedeće. Biće prilike, to ćemo onako pripremiti. A evo sad imat ćemo i taj drugi segment gde će, da kažem, to na neku slobodnu temu PISI pisati. Mladi pre svega vole da pišu o svojim problemima, o tome i da čitaju. Dakle, šta se dešava u školi, šta se dešava kod kuće, pa onda one ljubavne muke, pa žurke, prijateljstva. I to su zaista njima neke bliske teme. Oni o tome jako dobro umeju da pišu, onako otvoreno, bez nekog uvijenja. A to je opet s druge strane interesantno njihovim vršnjacima. I mi ćemo se baviti tim, da kažem, teenage pričama, a neke od njih će glumci pokušavati da izvedu, da onako to malo oživi i da dobije taj dramski duh. Tako da se evo radujemo u početku čitave te sezone, a da kažem neki treći zadatak nam je da napišemo jedan zajednički roman. Ja, i to je onako jedan ozbiljan projekat. To mi je već fenomen. Kako se piše zajednički roman? To je dosta komplikovano. Zaista svaki pisac ima, da, ima neku svoju ideju. Do mene nemoguće ili moguće? Mislim da je moguće. Evo, ja sam skoro učestvovala u jednom zajedničkom pisanju. Neki od naših pisaca se povezuju pa rade nešto zajedno, što se kaže u četiri ruke. Sad to možemo da zamislimo kad se svira, kad se piše, malo je drugačije. Ali to treba da budu obično pisci, ljudi ili mladi ljudi koji se međusobno razumeju, koji su negde na istoj talasnoj dužini. I onda oni obično se podele. Kažu, ti bolje pišeš ljubavne scene, ti to napiši, a ja ću neku akciju, pa ćemo da sklopimo. Zajedno se pravi neki taj, da kažem, kostur, neka anatomija priče i romana. Zna se koji je centralni događaj, kakav je neki junak, šta će njemu da se desi. Ulazimo polako u tajnu pisanje. Sad malo otkrivam. Ajde polako da otkrivam. Zašto malo? Ajde malo više da otkrivam. Da, pa eto, uglavnom su, kažem, prvo ide ta postavka teme, dakle o čemu ćemo to da pišemo. Moja za sad neka želja je da to bude neka fantastična priča iz starog Beograda. Mislim da to svima može da bude interesantno. Fantastična priča iz starog Beograda. Da bude nečeg onako malo i od neke starine, romantike, a s druge strane izgleda da ovaj današnji mlad svijet zaista voli fantastiku, futurizam, vanzemaljce, vampire, nešto tako neobično, bajkovito, pa da onda probamo da te dve stvari spojimo. Ja već sam pričala sa mladim piscima, njima se sviđa ideja, imaju naravno neke svoje predloge. Oni bih volili da se dosta ubaci tog njihovog života i svakodnevice, da se kaže kako su dosadni roditelji i kako je škola bez veze, profesor i takvi i takvi, da se o svemu tome javno piše, a može tu, kaže, i u kontekstu nekog Beograda i nekih fantastičnih bića, kaže, pa ta bića se, kaže, svete svima koji nama smetaju. Nešto tako im se dopada. Da, za bića se svete svima? Koji njima, tineđerima, smetaju, roditeljima, profesorima i tako da. Ta bića. Tako nešto. A da se zove Tajna tvrđave. Može. Pravi beogradski. Pa to bi bilo to. Sve počinje na Kalemegdan. Tamo ima tih kontroverzi. Da li ima tunel ispod Dunava, Save, već ne znam čega, do Gardoša, pa da li to postoje ti neke katakombe, pa punari. Tako je. To je odličan milje za neku kapsulu koja možda tu stoji hiljadama godina. Tako je, neku vremensku mašinu. Neku i romantičnu priču pored reka. Počne da pulsira. Tako je. Morate vi da dođete u školu pisacu meda. Mogu ja da pravim muziku? Imate sve ideje. Ne, ja muziku. Eto, divno. To već zamišljam muziku. Pazite, kad se takav film spravi, segment muzika i šumova je... To ugasiš i nemaš ništa. To znate. To svi znaju. Eto, ja bih da... Primite me. Čekamo vas. Kako da... Ajde, došli smo do toga, kako da me primite? Drugim rečima, kako neko može da dođe da bude deo toga, te priče? Mi nismo u ove godine pravili nikakav, da kažem, prijemni niti neku takvu vrstu testa. Prosto su pozvani svi koji vole da pišu i koji su negde talentovani, koji dobro pišu sastave, pesme, osetili su da imaju neki talent ili neku ljubav prema pisanju. I mi se okupljamo svakog utorka u 21 i subotom u 13 časova u studiju Centar na Vračaru. I
eto, to je prilika da neko dođe možda na jedan čas da vidi kako to funkcioniše, možda da eto, napravi neku komunikaciju sa mladim glumcima, a da... To je fantastična ta komunikacija sa mladim glumcima. To je vrh. Znači, to svi maštaju, pa i mnogi pisci koji su već oprobani i dokazani, jedva čekaju da im se nešto dramatizuje, da se snimi možda film film po romanu, ili da se napravi scenariju, ili da snimi neki serijal, neka serija, tako da i tako da. I da vide svoje junake u živo. Kako to izgleda? Šta znači čitati knjigu? To je taj fenomen koji nijedan film, ništa ne može da zameni. Taj način da u sobstvenoj glavi stvaraš sobstvene likove, onako kako i ti zamišljaš situacije, prostor, sve sam sebi praviš kao jedan mali Spielberg u sobstvenom mozgu i praviš sobstvenu projekciju nečega što je neko napisao. Upravo tako. I to niko ne može da zameni. I to nikad nije isto, verovatno. To je svaki put drugačije. A kad ste pomenuli muziku, interesantno je da će se raditi jedna predstava koja će biti, da kažem, Exu musical. Opa. I mi, da kažem, pisci ćemo onako malo sudjelovati, a bit će puno neke muzike, nostalgije, i to je možda i dobar način da neke nove generacije otkriju muziku i duh nekog prošlog vremena. Tako da ćemo imati raznolike zadatke. A naravno, sve informacije, kao što je to danas uobičajeno, su na internetu, na sajtu Studija Centar. Tu mogu da se vidi neki odlomci iz ranijih predstava, fotografije sa prethodnih radionica pisanja. I eto, pripremamo se. Mislim da je septembar pravi trenutak da se odabere neki hobi, nešto što je pored škole interesantno mladom svetu, i svakako je to dobar način. Dakle, da ne budu svi vezani za mobilne telefone, za računare, da se ne govori po ulicama, nego da se nečim interesantnim bave, to je zaista negde ključ. Mi ćemo sada se bavimo vremenskom prognozom. Predlažem da pogledamo kako je izveštaj o vremenu, pa se vraćamo u studiju našoj dragoj Jovani Ristić. U Srbiji utorak pretežno sunčano i toplo, uz lokalni razvoj oblačnosti, a na području Vojvodine uz promenljivu oblačnost bit će uslove i za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura od 12 do 20, maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. Narednih dana pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Samo se tokom srede, posle podne, ponegde očekuje lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajne pojave pljuskova sa grmljavinom. Maksimalna temperatura kretiće se uglavnom od 26 do 31 stepen. U Beogradu utorak pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 30 stepeni. Narednih dana biće pretežno sunčano i toplo, maksimalna temperatura kretiće se uglavnom od 29 do 31. Za vikend promenljivo oblačno i malo svežije sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Dobro, naravno nastavljamo priču o onome što, o čemu se ne priča tako često. Ajde da kažem, put kojim se možda malo ređe ide, kada se čita, i to je nekako još nije tako, ali kada se piše, jeste tako. Ja ne znam koliko imamo mi, kakav nam je potencijal, drugim rečima, u toj oblasti. Koliko ima mladih pisaca? Ja mislim da ima dosta talentovanih ljudi. A koliko ih ima? Talentovanih da, ali koliko se odluči za takav jedan poziv? Pa to jeste retko. To jeste, prosto izgleda da je mladi svet praktičan, da razmišljaju da li od toga može da se živi, da li može da se zaradi, da se postane popularan. Sad ja im svima kažem, pošto sam i sama pisac, da niko neće postati milioner na taj način. Niti će, i teško je recimo ući u neke svetske tokove. A što, napišeš Harry Pottera i eto. Nekome se i to desi. Šta je ona žena bila, šta je bila? Ništa nije bila. Ništa nije bila u tom smislu. Nije bila, da kažem, neki potencijal. Pa je postala to što je postala. Ali interesantno je koliko je to lepa satisfakcija tako nešto uraditi. Čak mislim da je to danas negde neki dodatni posao, nešto što čovek radi kao iz ljubavi u slobodno vreme, i meni se nekad i nasmiju i ti mladi ljudi, ja im pričam kakav je to osjećaj kad izađe prva knjiga, pa je pomirišeš, pa miriše na štampu, pa onda potpisivanje na sajmu, to je. Tako da, to je nezanimljivo. Ne znam što više volim, miris pekare u 5 ujutru ili miris knjige predveče u 5 popodne, recimo. Pa da, uz odmor. I s te strane je to negde zaista divno zanimanje i uživanje stvarati nešto, pa sad nastane roman. Nastane priča koja do tad nije postojala. Oživi se junak neki koga smo dugo zamišljali, a sad smo ga napravili, mogu drugi da ga upoznaju. Tako da tu zaista ima nekih divnih satisfakcija.
nije, kažem, nešto što je komercijalno, ali može da se primeni na druge oblasti. Tako da smo mi negdje u okviru radionice Pisac u meni rešili da ima te neke praktične primene. Kad neko nauči da piše priču, pa i roman ili neku dramsku scenu, on će sjajno da se snađe da napiše interesantan mail, da napiše, ne znam, scenariju za reklamu, neke šlagvorte za TV emisiju. To su neke primene koje su vrlo danas i tražene i praktične i recimo u kontekstu internet sajtova i nekih modernih videoformi. Dakle, nije neprimenljivo i dobro je razvijati te sposobnosti. Posebno u tom periodu osnovna škola, srednja škola, kada se odabiraju zanimanja, kada treba razviti neke potencijale i zaista u različitim poslovima se sve to koristi. A ja evo moram da se pohvalim da smo prošle godine imali jednu polaznicu koju je ove godine upisala Fakultet dramskih umetnosti i dramaturgiju, Nađa Petrović. I tu se zaista pojavljuju se ti talentovani ljudi kojima treba malo vetra u leđa, malo nekih trikova, kako da oni to napišu, kako početak, kako kraj. I onda oni to vežbaju, nekad je sami pišu i eto, dolazi do nekih konkretnih rezultata. Dakle, upisuju neke zanimljive fakultete. Jednoj mladoj spisateljici sad izašla prva priča u Hej magazinu i osjetila je taj trenutak kao eto, nešto što sam ja napisala, sada čitaju i drugi. I to su sve neka nova iskustva zanimljiva za njih, a kažem, primenljivo je zaista na svako buduće zanimanje, pa ako požele da budu doktori, advokati, programeri, uvek će ta jezička sposobnost i kultura pisanja da im u velikoj meri pomogne. Imamo takvih primjera puno. Nama je ovdje bila i gošća, doktorka iz hitne pomoći koja se bavi duhovnom poezijom i koja je onako išla na neverovatno odobravanje i nismo znali da je to ona u stvari. To je taj alter ego i tako je, svako od nas to ima. Pa to svako od nas naravno ima, neko to forsira, neko ne forsira. Ali još jedan primjer mi je fantastičan. U svoje vrijeme, ja ne znam koliko se, možda se Nuši sveća, bio je gospodin koji se zvao Frederik Ešton. Frederik Ešton je bio neki čovjek koji se na ić prezivao, ali napisao je serijal od preko 200 edicija koje su se zvali Lun kralj ponoći. Čovjek nije mrdnuo iz sobe, ja mislim na osađenom pitanju, i on je sedeo tamo negde i pisao je, opisivo je do detalja svaku uđericu, svaki budžak u Londonu, vodio je tu priču, nevjerovatno, ja sam to gutao i nisam verovao dok nisam čuo da je to naš čovjek. Eto kako to može da se radi i da se radi iz drugog plana, tako reći, a da se napravi neka vrsta svjetske slave. Saista fascinantno, a da takvih ljudi ima, ja mislim, ima puno. Pa čak i Mark Twain je radio pod pseudonimom. Jeste, a recimo i Crnjanski je pisao, mislim, neke akcione ili krimi romane. Nije još dokazano, ali eto, očigledno da svi imaju tu neku želju da napišem. Eto, pričali smo sa doktorima i nismo izazvali pozornost našeg dragog Peđa iz Banja Luke, ali sad kad pričamo o knjigama, jesmo. A zašto Peđa? Samo jedna mala digresija. Neko za lijepu, dobru književnost ne mora uopšte da ima Spielberga u glavi. Sa tim se ne bi baš složio. A Harry Potter, Nešo, nije primjer dijete dobre, kvalitetne književnosti i vaša mlada gošća. Naravno da se treba dobro još izbrusiti i naštimovati da bi imala nekako književno djelo na nekom nivou. To sam od prilike htio da kažem. A ja sam samo htio da kažem, pardon, nemojte da prekidate vezu, da je to primjer kako se... Dobra književnost i ono što se štanca i fondovi za kulturu, to treba malo protresti nešto. To da, ali ja sam samo rekao kako neko može iz čiste, sasvim slučajno da se obogati, to je bio taj primjer, naravno, jedinstven u svijetu. Dobro, u tom smislu mamonizma, srebroljublja, što naša duhovnost nešto baš ne dopušta. Juče ste imali dva neka čudna gledaoca javljača. Znači, ipak nam nije Harry Potter uz dužno poštovanje. Neko bilo, ali... ...i za ovaj naš duhovni prostor. Jeste me možda razumeli? Potpuno. To je to, a naša mlada gošća nek se brusi, a ja znam i pa što govorim, pa će biti neko njeno djelo, pa ćemo se... Evo, čekajte, kočite. Pa ćemo se potrud da ga dobijemo, za sada ne. Evo, koju... Dajte Ivani. Koja je vaša knjiga, ova ili ova? Ma ja neko samo može doći iz Zemuna, iz Ugrinovačke, poto. Neka dođe kogod hoće, evo kaže. Dajte Ivani, znaš ko sam ja. Dajte Ivani.
Ovo je vaše. A evo posveta stiže odmah. Da je to i gospodinu Peđa iz Banja Luke. Proverena literatura, jer sam ja s ovom knjigom ušla u izbor za Ninovu nagradu. Dakle, nije nešto onako. A, jeftino. Znam ja, da. Taj Nini, svašta nešto. Ali Nivan kao časopis više ni ne postoji. I ti žiri su jako čudni. Mlada spisateljice u današnje vrijeme za izbor i reizbor Nina. Ništa, eto, toliko od mene, a oni su juče malo neduhovno bili nepristojni. Trebamo prihvatati druge uz njihove različitosti. Prijatno nešto. Ja sam to isto rekao. Hvala, Peđa, puno. Prijatno, vidimo se i čujemo se. Neko će stići iz Ugrinovačke za Peđinu knjigu, a ja se nadam da ćete sa uživanjem pročitati. I čuli ste da je bila i nominovana za Ninovu nagradu godine. I sada, eto, mi prisustujemo posveti uživo i to mi je uvijek drago kad se dogodi u ovoj emisiji. Jer želimo zaista da eto, koliko god možemo i ovaj aspekt i ovaj naših života, svih naših života oplemenimo, jer ovo jeste to, upravo to. Jeste, vi se uvijek trudite da to bude i knjiga i predloga za, ne znam, pozorište, film. Treba nam to nešto što nije ta surova svakodnevica. Oba, bez, to je ta duhovna hrana. Meni je samo žao, a to je iskreno, što zbog ritma i priprema sam lišen tih čarobnih trenutaka kada svoju omiljenu knjigu držiš ispod jastuka, ponekad zasaviješ ono uvce, napraviš da znaš da si stao, ponekad gurneš ovako nešto, neko flajerče unutra da znaš da si stao. I kada je izuzetno dobra knjiga, ti žao da je pročitaš pa je gustiraš onako polako. Polako. Evo, ja sam pripremila jedan poklon za vas. To je priča o jednom novinaru u Starobeogradskom. Priča Branimira Ćosića, Pokošeno polje. U okviru Portalibrisove edicije Čuvajmo od zaborava. Jedan roman koji onako za malo da nestane iz biblioteka, iz nekih kućnih skrovišta gde se nalaze vredne knjige. Mi smo reizdali to važno delo autora koji je jedan od retkih, da kažem, opisivača Beograda između dva rata. I u središtu priče je jedan mladi novinar 30. godine u Beogradu koji nam opisuje kako se tada živelo, kako je sve to izgledalo, moda, kafanice, druženja, duh jednog drugačijeg vremena, ali ima tu i nečego o toj nepravdi, o problemima koji nas negde prate, koji su loš deo našeg mentaliteta, i ja mislim da je ta knjiga zbog toga negde uvek aktualna. Branimir Ćosić. Tako je. Istaknuti srpski pisac međuratnog perioda, rođen 1. septembra 1903. godine. I sada ovdje piše ukratko čime se bavi, što je sve napisao, ali o tome nećemo sada. Hvala puno na ovom poklonu. Znaću da ga cenim i obećam da ću naći vremena da ovako malo po malo. Da uživate. A Boga mi ima dovoljno stranica da to potraje bar mjesec dana. Hvala puno na ovom druženju. Gledat ćemo sada, naravno, izveštaj Automoto Saveza Srbije. Tada će se dogoditi ono što mi zovemo u hokeju leteća izmena. Nama stiže brat i sestra Miljković, Nikola Miljković, šampion. Ja se nadam već evropski šampion u tom smislu. Odavde mi mu donosimo sreću. I njegova sestra koja mu se bavi onim drugim delom posla, a to je znači kontakt sa medijima i svako toga, marketingom i svim tim, Tamara Miljković, pa očekujem njih. Hvala još jednom na ovom, još jednom hvala za srca. Hvala i vama i vidimo se u radionici pisac Sule. Vidimo se, ja tamo ću već da razmišljam o tom nekoj kapsuli vremenskoj koja pulsira i koja se nalazi duboko u jednoj katakombi u Kalanju. Sada će se, jednom. Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači će danas, prema rečima meteorologa, u većem delu naše zemlje pratiti pogodne vremenske prilike i suvi kolovozi, dok se na teritoriji Vojvodine očekuju i moguće padavine u popodnevnim i večernjim satima, pa savjetujemo da na ovim donicama imate više opreza za volanom. Saobraćaj je umerenog intenziteta i odvija se bez većih gužvi i zastoja, a iz javnog preduzeća Putevi Srbije skreću pažnju na deonice na kojima je usled radova izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Danas od 7 do 19 časova na autoputu kod Begaljičkog brda u smjeru ka Beogradu dolazi do izmene režima saobraćaja zbog radova na sanaciji oštećenog kolovoza. Radovi će se izvoditi u voznoj i desnoj saobraćajnoj traci koje će biti zatvorene za saobraćaj, dok će se saobraćaj odvijati preticajnom trakom.
a od danas pa do 23. septembra predviđeni su radovi također na autoputu na deonici od petlje Lasta do mosta Gazela u oba smera. Radovi će se izvoditi u vremenskom periodu od 7 do 17 časova, dok će za saobraćaj povremeno biti zatvarana jedna saobraćajna traka. Radovi počinju i na putevima drugoga reda na deonici Periš-Bela Palanka zbog radova na rehabilitaciji kolovoza, kao i na deonici Vukanja-Klisurica zbog radova na sanaciji klizišta, gde će se saobraćaj odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila. Aktuelni su radovi i na rekonstrukciji nadvožnjaka na pruzi Pančevački most Pančevo, zbog čega je zatvoren i izmenjen saobraćaj na prilazu mostu iz pravca Pančeva. Vozači iz pravca Pančeva ka Beogradu do Pančevačkog mosta mogu da koriste alternativnu obilaznicu Pančevački put, Sebeš, put za Ovču, pa Zrenjaninskim putem do Pančevačkog mosta. Podsećamo da se saobraćaj u smeru ka Pančevu odvija uobičajenom trasom i bez izmena. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. Mi za kraj savjetujemo da prilagodite brzinu, pripazite na pešačke prelaze, a posebno usporite i budite oprezni u zonama škola. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, a mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Automobilisti Srbije ove godine više puta su nas obradovali. Od onih starijih to smo nekako i očekivali. Najviše nas je iznenadio mladi šampion Nikola Miljković. Pre samo dva meseca napunio 21 godinu, a nalazi se pred osvajanjem titule evropskog šampiona na brzkim stazama. Ove sezone postigao je 7 pobjeda, 3 druga i 1 treće mesto. Vodi u prvenstvu pred posljednju trku u Hrvatskoj. Imamo 7 bodova prednosti u odnosu na austrijskog vozača Kristina Švajgera. Bitno je da budem prvi ili da završim na drugom mjestu i završavam celokupnu sezonu kao prvi u kategoriji 1. Moj klub je Real Motorsport i oni su zasluženi najviše zbog ovoga, pošto su mi ustupili svoje auto i čitavu logistiku da mogu da nastupam. Automobil je Mitsubishi Lancer Evolucije 9, 420 konjskih snaga, spreman u Beogradu, ali dodatno dorađivan u Poljskoj Ford Turbo. Pošto je kategorija 1 podeljena grupu N, grupu A, ja vozim grupu N i tu sam već uzeo titulu šampiona Evrope, ali sad težimo ka tome da uzmemo u kategoriji 1. Tamara Miljković. Dobar dan. Nikola Miljković. Dobar dan. Brat i sestra. Tako. I u istom timu. Naravno. A mogu da se ja smatram da je ovom timu? Naravno. Svi koji dobro čine za nas. Koji nam pomažu su deo tima. Jel jas? Naravno. Koliko ih ima? Uf, dosta. Da. Ozbiljno, iskreno. Stvarno dosta. Sigurno 25-30 ljudi. A roditelji i posebno mesto, tako? Pa dobro, oni su vođi tima. Jes? Ne, ne, bez te podrške, ajde tako da kažemo da tu ima nekih da ono, ne, što to radiš, sine, nemoj, molim te, tamo voziš, kukulele, nema kukulele, jel? Pa nema. Nema? Samo kad je udes neki posto, onda ima. Dobro, ali srećem su to specijalno pripremljeni automobili. Jeste, izuzetno bezbedni, imamo zaštitni kavez za auto koji ne dozvoljava da se povredimo tokom udesa, imamo opremu na sebi, kacigu, kombinezon, rukavice koje nas štite od požara, tako da veoma bezbedno. Ja samo molim ovako, ovo je broj telefona, ja sigurno se neću javiti, 265-0485 sigurno hoću. Znači, javite se ukoliko imate neko pitanje, ja ne znam ko sada zove već drugi put, ali u svakom slučaju u sredi emisije možete zovete samo na 265-0485 ukoliko imate neko pitanje. Mi ćemo sada odmah da krenemo sa nekim ilustracijama, jer ono što sam ja gledao i ono što sam pripremao uz tvoju pomoć, a to me i služi, tvoja delatnost u okviru tima. To je moj ideo. Ajde sad, dok budemo gledali, molim te da nam to malo pojasniš. Ajmo ovako, kako to izgleda u Švajcarskoj za vreme jedne trke, ali to je onaj snimak iz kabine, kokpit, kako god hoćete ga krstite, meni zaista liči na avion ili tako ti letiš u stvari. Ti ne voziš. On je pilot u stvari. Ti si kao pilot, da. Malo manje brzine. Malo manje, ne bih rekao baš da su malo manje. Upola od manje od aviona. Ajmo broj 5 da gledamo sve te pokrivalice. Puno sam ih spremio, ali uz tvoju pomoć da čujemo ko je tvoj... On vozi, čovjek je tu ono što kažu glavni broj 1. A on je Pierre. A sad šta to znači? Pa to znači da ja stvari pratim šta on radi, objavljujem rezultate, u komunikaciju sam sa ostalim ljudima,
sve što je bitno da se odradi posao, da njega ne opterećujemo. On je tu da vozi, da se koncentriše na vožnju, da pravi ovakve rezultate kako je pravi, a mi smo tu da završavamo... Na građanjsku se ja ništa ne radi. Ne. Evo gledamo, kako on ništa? I on odrađuje važan posao, on pobeđuje. Nikola, to što sad gledamo, to je ono što sam želio da svi ovako malo... Opustite se, malo ako dođe kao neki simulator. Još ako se malo treskate u fotelji, onda ćete zaista doživjeti ovaj malo krivine. E, sad koliko G trpiš ovdje? Da, ima to ovdje? Ima, pa... U ovoj krivini je bilo otprilike oko 180-190, tako da... U ovoj krivini, to je ta brzina, sad gledamo tu brzinu, je li tako? Sad je otprilike 140-150. Ovo je na pravcu sad, da? Fantastično je to brzo, Nikola... Roller coaster, tako. Tu nisu delići sekundi, to su... Ja ne znam koji deo sekunde... Pa na ovoj drugoj kameri možda se vidi da tokom trke možda jedan put repu nema, možda ni jedna. Nemaš vremena trepnuti? Ne. Kad se lepo, kad se zoomira ova druga kamera, tačno se vidi da nijedno ne trepne. Sve vreme gledaš ovako otvorenih očiju. Oči otvorene. Ovo je tip trke sa štopericom, tako? Tu nema drugih takmičara na stazi u ovom trenutku, jel? Tako je. I koliko je to sada, ajde da kažem, kakva je to vrsta izazova? Ovako, ovo je možda i najzahtevnija disciplina, pošto u kratkom vremenskom periodu treba se adaptirati na stazu i na vremenske uslove i da postavite što bolje vreme. Na kružnoj trci vi imate krug 2, 3, 5 da se priviknete. Ovde u prvih 100 metara mora se priviknemo i da vozimo na maksimum. Tako da... Nema mesta za grešku. Nema mesta za grešku. Kako se prati ovo? Jel postoji neki video kontakt ili sam si sa sobom ili imaš neku vrstu komunikacije? Sam sa sobom. Tu nema komunikacije? Nema. Kako znaš, da li da pojačaš, da li si već postigao odgovarajuće vreme? Pa osjetim. To se osjeća, da? Pa da. Velike zamjena kad sam na limitu. Jel da? Automobili su, kažemo, čuli smo 430 konjskih snaga. Evo, smo stigli? Ne, ovo je šikana. Cilj, to je kraj. Tu smo stigli, jel? E pa dobro, stigli smo i u studio, vraćamo se sada ovdje. E, slikom, hvala. Meni je ovako strašno važno da pitam mlađu sestru, je li dobro kažem? Starija sestra. 4 godine starije. Od 2 sestre mlađa. Da. Lepo sam rekao, pa da mlađu sestru, 2 sestre. Koliko ih ima? 2. 2. A druga sestra, je li ti ona daje podršku i u kom smislu? Pa i ona je tu redno kad treba se pravi neke slash show ili da pomaže oko nekih papira. Svi uglavnom pomažu. A svi smo nekako raspodeljeni. Ako ništa drugo, mora da nasnimi muziku za putovanje od 60 sati, tako da to nije mali posao, sigurno. Pa nikako. Dobro, sad smo čuli da je pred nama Hrvatska, pred tobom. Ja kažem nama, ja sam već to sebe stavio, u taj tim sam stavio sebe i sad ja kažem za to, sada je šta pred nama? Pred nama je jedna od najvećih trka u sezoni, u Bozetu, gdje će biti izuzetno veliki broj publike i za mene je bitno da završim na prvom ili drugom mjestu da bi uzeo titulu šampiona Evrope. Trenutno sam prvi u kategoriji 1. U Evropi, znači šampiona Evrope već. Ali u kategoriji 1 sad gledamo da uzmemo titulu. Vidite, dragi gledalci, mi smo ovih posljednjih mjesec, 2 dana stalno pričali o našim olimpijcima i tako dalje i tako dalje. Međutim, ovo nikada i neće moći da bude olimpijska disciplina, jel da? Ne znam zašto, ali kada onaj skakanje na trambolini može, ne vidim, časna reč, ste vidjeli, skaču na trambolini i to je olimpijska disciplina postala, kako, ne znam. Ali mi nije jasno zašto možda ne bi moglo da već trke su trke, mislim. Nisam toliko upućen u to. Ali da li postoje neke šanse, to ne znam. Raspitaću se, svega mi ću se raspitati. A sada hajmo da vidimo, pričat ćemo o Hrvatskoj i šta je to i kakav je to izazov. Ja sam pominjao naše sportiste, ti si šampion Evrope i sada ćeš vratno postati i šampion Evrope u kategoriji 1. Kategoriji 1. Ljudi, pazite, znate kad kažete Evropa šta je to? To je ono, od Norveške do tamo Grčke, milion nekih zemalja. Ovaj dečko ovdje je prvi. Takmičare i ljudi. Moram da kažem dečko, još uvijek. Ano, momak je prvi od svih tamo njih. Da li znate koliko automobili ste ima u Nemačku? Da li znate koliko ih ima u Italiji? S kojim budžetima? Trse se da su još strašni vozači, jel da? A nisu bolje od našeg. Nikole! Nije. E, ajmo sada da se selimo mi u prilog broj 7. Zašto sudim? Zato što imamo Irisku Bisticu, dužu i lepu pokrivalicu. Pre toga, naravno, vi izvolite. Odakle se javljate? Halo! Ovdje vaša stalna saradnica i gledalca.
Vera Sadušanovca, puno pozdrava za porodicu Miljković. Dobro. Posebno glavnog odgovornog drajvera, što se kaže na engleskom, da ne kažem vozača, lepu njegovu stariju sestru koja ga voli. Mlađa, bre! Starija, starija. Ede, vidi, ede, jeste, 4 godine. A, ovi, i lepo je to kad se porodično ovi, se prati ovi, uspeh mlađih naraštaja, to je velika stvar. Mi matori, ja na primjer sam porasla u kolima. Znači, miris benzina mi je u nosu još uvek, jer sam putovala dosta. Ali neću, kratko ću, nešto puno pozdrava. Dobro. Puno pozdrava porodici i želim mladom Miljkoviću sve najbolje i da bude prvak sveta. Opa, daćemo sve od sebe. E pa dobro, aj sad da pitamo kad smo do toga, ali da krenemo ovaj polako da se vozimo, ovaj, da se šetamo sa Ilijskom Bistricom, tako je broj 7, to je ona duža i lepa pokrivalica, gde ćemo gledati i detalje spolja i iznutra i za vreme trke i pre trke i posle trke i podignute ruke u znak pobede. Sve ćemo to da vidimo gledajući broj 7, a za to vreme ćemo da pričamo, evo, kreće sada ta priča, ali da vidimo ovaj... Pre sve kako je to izgledalo tamo, koliko je to razvijeno u Sloveniji, kakva je bila konkurencija. Ovako, Slovenija sliča dosta Hrvatskoj po tom pitanju. Organizacija je izuzetna, uglavnom bude veliki broj takmičara. Tako da, veoma sam zadovoljan tom trkom kako je na kraju sve ispalo. Imali smo sitnih problema, pošteli da nas kazne. Dobre. Pa, nisu hteli, da nego jesu. Mislim, jesu, ali hteli su nas diskvalifikuju sa trke, pošteli da nas uklone. I to i time se služi. Da. I to ima i ovdje. Da. Pa su naplatili kaznu samo od 500 eura. Sitnih 500 eura. Sitnih, za vas je to velika pažnja. Pošto sam vozio kroz boks brže od 5 na sat. A to je to? Da. Ne mogu da verujem. A po pravilniku inače 30, ali oni su rekli da je 15 sat. A ne znaju šta da rade s njim, kako, pošto pokušavaju na sve načine, ali ne može. I dalje si pobjedio, to je najslađa pobjeda sigurno do sad. Dobro, evo smo tamo, vidimo kako je to. Nekako me podsjeća, ljudi moji, ali me zaista malo podsjeća na ove kružne trke na Ušću. Ima puno gledalaca, jel da? Koliko su razvijeni, koliko je to razvijeno u Sloveniji, taj sport? To je pretpostavljeno i regionalno. Da. Da su tu ljudi došli iz okruženja, da, Tamara? Da, da, da. Pa, ima dosta publike, stvarno, i baš su fanatici za autotrkove, barem se meni tako čini. Stvarno je praćeno i ljudi se lepo ponašaju, to je interesantno, nema nikakvih problema na... Znači, kad je bezbednost u pitanje, pretpostavljam, pošto se ovde publika dosta blizu ovaj pisti, odnosno, je tako? Ali opet na dozvoljeno i udaljeno se, kako kažem, nisu previše baš blizu da može nešto da se desi. Stvarno je obezbeđeno dosta dobro. Pa to je valjda preduslov da se uopšte takva trka i otruži, tako je, da. Ali pričamo sada malo i o onome što je pred tobom, a to je Hrvatska, gledajući ove slike. A ovo je posljednje što je bilo, tako? Tako je, ova posljednja trka pred Hrvatsku. I sad reci mi, su to sve, kao kada je recimo četiri skakaonice u pitanju, pa sve isti skijaši, su sve isti takmičari ili kako pa, su to? Pa ima i domaćina. Ili se to menja nekako? Da, pa menja se i određena grupa takmičara ide na sve trke, a ostali vozači dolaze iz svojih zemalja. Pa... To je nešto kao u tenisu wild card, znači ono, dobro, o pozivu. Da. Dobro, ali oni, pretpostavljam, teško da mogu da se uvrste u favorite. Pa dobro, kad su nadobaći na svojim stazama, dosta su brze, treba se izboriti sa njima, ali i to uspeva. Znaju teren, što? Tako je. I to uspeva. E, sad ajmo sada ta priprema. Ti odlaziš u Hrvatsku, u Buzaci, neko? Tako je, Buzaci. I onda, kako izgleda ta priprema za samo trku? Upoznavanje staze, treninzi? Pa ovako, u petak imamo tehnički pregled auta i verifikaciju, to je popunjavanje papira za trku. U subotu imamo dva treninga i u nedelju dve trke, ali pre toga, u četvrtak i petak, ja sa civilnim autom lagano idem po stazi gore-dole da se upoznam sa stazom. Ne pišeš? Ne. Nekad smo pisali pa onda učim uveče to, ali
kad nemamo dovoljno vremena za trening, ali kad imamo onda... Hoće biti sad? Biće, biće. Onda memorišeš jednostavno celu tu priču. A kada imaš i šansu da onako punom snagom provezeš koji krug tuda, je to spada u kategoriju treninga? Ba, to je u subotu sa trkačkim autom, ali sa civilnim autom nikako, pošto ogromne kazne ako policija, pošto je to otvoren put do petka. Koji će se zatvoriti tada? Koji će se zatvoriti tada. Kakva je konkurencija ovog puta? Da li ili ko ti je za petama? Pa, konkurencija će biti fantastična, pošto je najvjerojatnije će voziti šampion Hrvatske iz 2013. godine. Tako na domaćem terenu. Na domaćem terenu, ali prošle godine sam bio brže njega, tako da mi je ohrabrao to. To su bile podignute ruke, ja taj kadar volim. Ovdje su statistički podaci, pretpostavljam. Da, koliko sam bio brže. Koliko si bio? Koliko si bio? Pa, 1,7 ja mislim da je bilo. Sekundi? Sekundi, 1,7, da. Više od sekunde. Evo ovako, ajmo sad da napravimo jedno poređenje. Ova dva kajakaša koji su osvojili srebro na olimpijadi su zaostali za pobedničkim čancem 1/10 sekunde, 1/10 sekunde, i rekli su, pa ima tu još prostora, dosta je to veliko vreme. Onda se ja sad pitam, ljudi moji, o kom mi to svemiru živimo? Ja sam Portugal izgubio za 2/10 od Italijana. Čitaš mi pitanje sa displeja ovdje. Znači, događalo se to i tebi, ali? Za 2/10. Za 2/10. I teo sam se pojedem živ. Pa zato si mrš. Pa jeste. Nervoza me ubi. Ajmo sad, sad ćemo tebe da pustimo. Tebe ubija nervoza. Da. Ajde, nemoj da. Pa ne deluješ tako. Pa ne deluješ tako. Zapaviš. Dobro si ti. Zato ne jede, a neki jedu. Da. Neki jedemo. Da, da. A smo neki na dijetama. Mislim, dobro. Na kivi, kivi. Kako izgleda taj sad život u tom smislu Nikole Miljkovića, šampiona Evrope, na ureknem, kucam je ovako i ovako i eto, mislim, ja odavde si krenuo par puta i svaki put je bilo... Svaki put kako bilo kako treba. Je tako bilo? Valje će biti i ovako. Ajmo sad ovako, kako izgleda taj sportski život? Koliko je sličan životu drugih sportista? Recimo, znamo da Novak Đoković ima specijalni tretman bez glutena, pa ne znam šta, pa onda ovi naši... Sportisti svako, u zavisnosti od svog sporta, dizači, naravno... I ja imam. Bez para. A hoćeš ti ili ti da čujem samo... Kako, kako? Bez para. Šta bez para? Pa, specijalni tretman. Vozimo šampionat Evrope. Bez para. Šport. Mene je sramota sad ovo što sam čuo. Sad sam ozbiljan. Sad sam mrtav ozbiljan. Dakle, deco moja, istrajte u ovome. Ovo što ste tada rekli, to je na neku vrstu sramote svih onih koji bi trebali o ovome da se brinu. Uopšte me ne zanima da li je to Ministarstvo sporta ili već ko, ili neki savez vaš, ako tako nešto postoji. Ali slati ih da plaćaju sami kaznu 500 evra, čuli ste da tretman iskreno je takav, kaže mi idemo bez para u sve ovo, srcem, pa ćemo onda, kada Nikola Miljković postane šampion Evrope, eto njega na jednom mediju, eto njega na drugom mediju, eto mi ćemo reći, eto je neko koje je svirana srpska himna i tako dalje i tako dalje. Što to da čekamo, što sad ne pomognemo? Što mora tako nešto da se dogodi, pa tek onda da se lupimo po glavi? Što mora da se to dogodi sa Milicom Mandić koja je osvojila zlato u Londonu u tekvondu, pa onda da se setimo Milice Mandić, pa onda da se setimo da postoji tako neki sport? Ja se izvinjam što sam malo ovako emotivno nastupio, ali ste mi stvarno lecnuli ovom priču. Kako se snalazite? Ajde sad, tebi je to više u domenu nego nikoli. Pa snalazimo se. Kako? Ajde, kako? Ne znam, ne. Roditelji pomažu. Pa dok će ti roditelji, mislim... Pa i rodiće, to je i komšiluk naš. To se uključuje svi koliko god mogu, daju mašinu. Da, ti kažem, ima 25-30 ljudi koji pomažu. Sigurno, sigurno. Svi toliko, baš smo entuzijasti. Vi jeste entuzijasti, ali ajmo da vidimo kako, vidjeli smo tu Irlijsku Bistricu, ali ajmo da je vidimo malo iz automobila, onako kako je ti vidiš kada voziš i tu brzinu i tako da je broj 8. Molim se još malo da učestvujemo svi zajedno u ovoj vožnji. Vežite se, polećemo. Šampion vozi. A šampion vozi, dakle Irlijska Bistrica, ovo je sada iz kola, evo priprema za start. Kada ti znaš da treba da kreneš? Imao sa strane pokaženo tablo, pre toga 10 sekundi. Turiraš? Kako se spremaš za taj sam start? Imam programe određenje koje treba da upolim pre starta za bolji start auta i krenem. To je to, ali sad me zanima, tu postoje sad neki penali, možeš ti ranije da kreneš? Nema tu penala. Mislim, ne bi ni ranije krenuo dok ne vidim ima zeleno svetlo. Ne bi ti krenuo, kao na trkama, kada gledaš Huseina Bolta kako startuje, pa uvijek neko krene malo ranije, pa vrate. Znači, toga ovdje nema, ne? Nema, nema.
Dobro. Kako ti se čini ova staza? Jel ti bila izazovna ili... Pa jesu, pošto je izuzetno brza. Ono je bila švajcarska, ljudi, ono što smo gledali, nemojte misliti da je isto. Ne, ovo je Slovenija. Ovo je već Slovenija, tako je. Izuzetno brza i zahtevna. Drugačije krivine, naprimjer ova krivina je pod kontranagibom. Jao, jao, i toga ima. Da. To vuče, ono će ti iznesiti. Evo, ovo, na primjer. Jeste, vidi se, pa vidjelo se. Da. Da je kontranagibom. Tako da to dosta odmaže tokom skretanja, ali prilagodimo se svemu tome. Hajdemo sada da iskoristimo ovu priliku da pozovemo ljude, mlade ljude, da ne rade ovo po gradu, da ne rade ovo u Borskoj, tamo gde ja prolazim, i da često neko misli da je Nikola Miljković i zamišlja da vozi ovako jedan bolid. Međutim, hajde da se setimo, da molim te, apeluj sada na svesti, savest vozača, i reci, ako je to ikako moguće, gde ljudi mogu da odu? Ovako, dosta iskustva treba imati za ovo, tako da i u saobraćaju nikad ne znate šta će neko drugi da uradi. Da će da izleti neko dete. Ovde si sam, odnosno sve o tome zavisno. Da, zatvorena staza, gde publika na dozvoljen udeljenosti, da ne može biti povređen ako, ne da Bože, neko izleti. Tako da, ovo nikom nije preporučeno za grad. Ne pokušavati kod kuće. Nikako ne pokušavati kod kuće, je tako. Hvala vama puno što ste danas došli, što ste se družili. Nažalost, naše vreme se bliži u sportskom duhu, kraj drugog poluvremena, ove priče današnje koje se zove jutarnju kafu. Nikola ne pije kafu. Nikako. I to je deo tog rituala tvog. A šta piješ? Sokić? Pa sokić, uglavnom. Vodu, sokove. Sestra inače pije kafu. Ali sestra nešto nije stigla da se ni srkne, ali će stići. Želim vam zaista uspeh. Ja znam da je uvek u svakom sportu hrvatski teren posebno inspirativan i izazovan, je li tako? Ali ovde je publika stvarno baš trkački nastrojena. Ajde to. Nikad nikakvih problema nismo imali. Nije bilo tih nacionalističkih ispada i tako dalje. U Buzetu nikad. Ja sam sa vama, naši gledalci sa vama, svi smo sa vama, Nikola. Nadam se ćemo se vidjeti sljedeći put kao šampioni Evrope. Ovdje. Da. Ovdje napravit ćemo jedno malo slavlje. Ja se nadam da ćemo mi uvek moći da budemo u prilici da vam pružimo podršku. Mi možemo ovako, a vi možete i drugačije. Mislim, znam ja na koga mislim. A znaju i oni. Hvala Miša. Hvala tebi. I želimo zaista da budeš ponovo ovdje kao šampion Evrope. Do sutra, prijatno.